Danas će biti super dan u školi, jer ne moramo uopšte da idemo u školu. Umesto toga idemo u gradski zoološki vrt. Svi iz odeljenja su uzbuđeni. Pa skoro svi osim Johnny Abatija koji nije uzbuđen, jer mu je ujka Niki rekao da je zoološki vrt jadan. Johnny Abati, ti znaš da tvoj ujak Niki često nije u pravu. Ovog puta jeste. Gledaj to sa vedrije strane, Johnny Abati. Odlazak u jadni zoološki vrt je ipak bolje od sedenja na časovima. Zar ne? Nema časova, pa nema ni zadataka. Gospođo Brinks, zar ne mislite da treba da imamo raison d'être? Kako se na francuskom kaže zadatak? Draga Nanet, u pravi čas. Deco, kako biste bolje upoznali zoološki vrt, morat ćete da napišete izveštaj. Odvratna Nanet i gospođa Brinks su nam upravo upropastile savršen izlet. Kad stignemo u zoološki vrt, svako od vas će da izabere jednu životinju i onda ćete napisati izveštaj u vidu 5 stvari koje ta životinja radi. Kad to završite, dobit ćete ove vredne kupone za ručak u nekom od kioska sa hranom. Upropašćeni izlet je sada malo manje upropašćen, pošto ćemo dobiti vredne kupone za ručak u zoološkom vrtu. Nema zadataka, a? Daj, Johnny Abati, to nije teško. Sve što treba da radimo jeste da gledamo neku životinju, zapišemo što ona radi i onda možemo slobodno da gledamo životinje. I da progutam koliko god hot dogova moj stomak i onaj kupon dozvoljavaju. Dobrodošli u zoološki vrt Tapwater Springsa. Ja sam Agnes, radim kao čuvarka u vrtu. A sada, ko jedva čeka da vidi slonove, gorile i nosoroge? A, deco, mi ne držimo te životinje. Da znamo za ubuduće, Johnny ujka Niki ponekad ume da bude u pravu. Ali imamo... Kayla je bila prva životinja koju je vrt nabavio. Planirali smo da nabavimo još egzotičnih životinja, ali uprava nije znala koliko košta da nahranite lava. Zato smo smanjili doživljaj. Gospođo Brinks, ko će pisati lavu? Mogu ja da pišem? Gospođo Brinks, ako mogu da dodam, lavica je tako životinja, graciozna, elegantna kraljica svih živih bića kakva sam i ja. Šteta bi bilo da izveštaj o lavici piše neko ko ne razume kako biti ja. Istina, slovo A je pre slova N. Ako krenemo obrnutim redosledom po imenu, onda Nanet Manoir ima priliku da prva bira, a ne Angela Anaconda koja bira poslednja sada. Hvala vam, gospođo Brinks. Da vidimo šta da odaberem. Mislim da ću odabrati lavicu. Šteta što si dobila poslednja da biraš. Pa, Gina laž, ja to shvatam kao sreću. Jedina životinja koja je ostala jeste lasica, a lasice su cool. Ne znam zašto je niko drugi nije izabrao. Šteta što ti je zapala lasica, Angela. Zašto? Što fali lasici? Angela Anaconda, ovde piše da je niko nije video još od 1987. godine. Ovo je bez veze. Jadna Angela, još čekaš? Moj izveštaj je bio neverovatno lak. Napisala sam ga u obliku lirske poezije po ugledu na Baudelaira. Kako ja volim francusku lirsku poeziju. Ja volim francusku lirsku poeziju. Mi smo napisale svoj izveštaj o Poli 1 i Poli 2. O kloniranim ovcama. Ne obazirite se na nju, ona je samo ljubomorna na nas, jer će morati da sedi ovde ceo dan i da čeka lasicu da se pojavi iz rupe, dok mi budemo degustirali ukusnu hranu sa kioska. Ja nisam ljubomorna, pošto neću da presedim ovde ceo dan. Nateraću lasicu da izađe iz rupe. Hej, dođi, lasice. Hej, Gina laž, završila si svoj izveštaj o zlatnoj ribici? Nisam znala da zlatna ribica može da kopa. Mogu li možda malo samo zalogačić? Ne znam baš, Angela. Gospođa Brinks je rekla da možeš da jedeš tek pošto završiš svoj izveštaj. I pored toga... Hot dog je isloviše mali da bi ga podelila. Čoveče, drago mi je da je ovo gotovo. Nisam ni pretpostavio koliko su golubovi prljavi. Ko zna koliko sam bolesti sad dobio.
Kad su svi osim mene jeli, a ja ne mogu da jedem dok ne završim svoj izveštaj, koji ne mogu da završim dok Lasica ne uradi 5 stvari, a neće da ih uradi jer neće uopšte da izađe iz rupe. Možda je lasica noćna životinja. Da, a možda samo izlazi kad padne noć. Ali umreće od gladi do tada. Osim ako... Vidi, baš se smrkava. Izgleda da je pala noć. Da sam ja Lasica, izašla bih sad napolje da se igram. Rekla sam noćna životinja, a ne glupa životinja. Hvala! Zoološki vrt, ceni tvoj donacije u vidu malog glodara. Molim te, Lasice, molim te, izađi. Ti još uvijek pišeš svoj izveštaj, Anđela? Šteti što ne možeš da napišeš 5 reči, ništa, i da to predaš. Naravno, ja nisam želela da unosim razne kalorije u vidu čokoladica, već sam odabrala ove skupe uvozne lešnike. Šta je bilo, Anđela? Gladna si? Ups, izvini. Zaboravila sam da ti moraš prvo da napišeš izveštaj. Ups, mislila sam da je pacov. Mislila sam da je Peter. Ja znam ko je pravi pacov. I zove se Nanette Menoir. Vidi, Nanette, moja draga lavica je danas malo neraspoložena. Možda nije jela ceo dan? Ovo je tvoj srećan dan, gadna Nanette, pošto meni treba jedan dobrovoljac. Ne brini, mislim da te neće pojesti jer je suviše zauzeta oko pomaganja meni da napišem izveštaj o tebi kako radiš 5 stvari. Vrištanje? To je jedna stvar. Odlično. Upomoć, Anđelo! Čiji mi izveštaj Lavu bio 100 puta bolji od mog, samo da si ti dobila Lavu. Vrištaćeš ti. Lav hoće da me pojede za ručak. Biti pojedena za ručak, to je druga stvar. Biti ispljunuta, treća stvar. Letenje, četvrta stvar. Padanje, peta stvar. Bravo, Nanette, lasica jedna. Tako je, Nanette, bolje ti je da brzo izabereš rupu da se sakriješ. A pošto sam završila svoj zadatak, vreme je da prezalogajim nešto. Pošto mi je Lav bio tako dobar pomoćnik, sigurno je i on spreman za užinu. Hej, vidi, lešnici! To je to! Lasica je izašla da uzme lešnik. Stidi se, Anđela Anakonda. Idemo, dame. Mislim da će gospođa Brinks želeti da čuje da Anđela jede pre nego što je završila svoj zadatak. Šta to radiš, Anđela? Uzima lešnik, ljulja lešnik, jede lešnik, briše usta. Čekaj, to su samo 4 stvari. Ha? Gotovo. Anđela, šta ja tu čujem da jedeš pre nego što si završila zadatak? Gospođo Brinks, ja sam završila svoj zadatak. Evo ga ovde. Pa, Anđela, ja sam zapanjena. Ovako zapanjena ću ti dati 5 za tvoj zadatak. Hvala vam, gospođo Brinks. Moram da budem fair i naglasim da su moji skupi uvozni lešnici izmamili lasicu iz Chateau de Terre, kako se na francuskom kaže rupa. Razumete, gospođo Brinks? Tvoji lešnici? Izvini, draga Nanette, zašto mi nisi ranije to rekla? Nanette Menoir će dobiti 5+, zato što je ona inspirisala lasicu da izađe iz rupe. 5+? Hvala, gospođo Brinks. Creme de la creme se uvek izdigne iznad ostatka odeljenja. Čiji su ovo skupi uvozni lešnici u kavezu sa lasicom? To su moji lešnici i ne morate da mi se zahvaljujete. Je li ovo tačno? Da, jeste. Moja Nanette je ingeniozna. Slobodno je nagradite onako kako mislite da treba. Hvala, gospođo Brinks. Hvala i hoću. Zar ne umeš da čitaš, gospođice? Lepo piše, zabranjeno hraniti životinje. Ali ja mislim... A pošto ti se toliko dopalo da hraniš lasicu, imam ja još životinja koje možeš da nahraniš. Ne gledaj, creme de la creme je sva uštrokavela svinja.